Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip, novi vlog, novi Rema. Evo ja sam ustao sad, idem danas za Kragujevac, treba dođe ortak i onda idemo u bla bla i idemo za Kragujevac. Prvi put idem tamo zato sam i upalio kameru. Nadam se da će biti zanimljivo iskreno, da ovaj vlog ne bude shit, ali eto, rekao čisto da vam se javim kad ustanem da čujete moj jutarnji glas. Evo me, ustao sam napolju, se ne znam da li će da bude 100 stepeni ili 2. Spakovao sam tu stvari i treba da uzmem još neke majice, nešto. Ovo je teško vaditi majice, ali napravit ću haos, brate. Vidite, tu mi je i ove sređene. Ali, ovo je teško vaditi ovako majice kad treba, brate, da ideš negde jednom rukom pogotovo. Jer onda... Neću uspjeti nikako, be. Dobro, to ćemo da rešimo kad se budem vratio. Evo ja ovde vama spremam jedan video. To je update u Counteru koji verovatno ste već gledali. Trenutno se renderuje, tako da ćemo to završiti uskoro direktno sa streama klip. Pa ćemo to sada uploadujemo. Napravimo thumbnail pre nego što krenemo za Kragujevac i... Onda palimo. Evo, vi niste svesni koliko mene boli glava. Bio sam na neku žurku juče, rođendan tačnije, i popio sam malo više nego što je trebalo, brate. I sad kad sam trebalo da ustanem, znači... Završili smo, braćo, i... thumbnail. Sorry za muziku u pozadini, uglavnom radim sa muzikom, tako da, eto, gotov thumbnail. Mislim, vjerojatno ste ga već videli, ali to je to. Evo, gledali smo upravo finale NBA-a, naravno, nadam se da nisam spojlovao nikome, ali svaka čast Golden State-u, let's go! Inače, uskoro ćemo da krenemo za Kragujevac, tipa za neki pola sata krećemo, pa ćemo uspud da snimamo šta se dešava i to, vidimo se. Hello friends, evo nas, čekamo tu ispred hotela Srbije, čekamo da nam dođe prevoz. I onda ćemo da krenemo za Kragujevac, imam mnogo gužve ovde i mnogo je sunčano, pa i ne snimam toliko, ali da, idemo za Kragujevac. Prvi put mi u Kragujevcu, bit će zanimljivo, nadam se da ću vidim i nekog od vas tamo, ali organizujem da ćemo se nekako i to je to. Za sad se odjavljujem pa se čujemo posle. Promenili smo mesto čekanja. Čekamo da dođe brat da nas pokupi i da idemo za Kragujevac. Deluje nam kao da je u mnogo velikom gasu. Ali vidjet ćemo poslije kad dođe. Ja se iskreno nadam da će put da bude mnogo zanimljiv. Planiramo nešto da mu prodamo neku priču. Da imamo neke zgrade u Kragujevcu, nešto. Ali vidjet ćemo. Odlučit ćemo se za to poslije. Svakako mislim da će da bude totalno zanimljiv put, ali snimat ću vam. Ranje sam dole držao liniju za Bujanovac i to dok sam radio u Lasti. Kad je puklo ovo, vrate, ono, tišao sam da vozim, sad trenutno vozim hladnjač. Gore u Ravno logistike Zagreb. Jebi, šta će? Tako malo neki auto se dotera, nešto malo. Da, buji. A dok ima, dobro je. Ma, nešto se dešava, vrate, ne možeš. Sitna deca, krupna žena, problemi. Trebaš ti šta je to, vrate, moje. Posle kad dođu krupna deca, krupna žena i još gore. Sad. Nisu, znaš. Dobre, brate, kisele. Pada, pada. Vozi čovjek. I to mrtav vlada, ništa ono, nema da da prezo. Nisu da jebe, ništa. O Bože, sačuvaj se to.
Pozdrav ljudi, evo došao sam u Kragovac konačno. Tako da evo trenutno tu blejmo sa ortacima. Ćao bro, čao, gledajte se. Ćao, dobar dan. Kao što vidite, poslije ću da vas provedem malo kroz kuću, ako mi da gazda. Ali da, trenutno blejmo, čekamo još par ortaka da dođe pa ćemo da pravimo neku ludnicu. Inače braće, treba ortak da nam dođe. I pošto nešto se tripuje da nema voda u ovakvim krajevima, svi hejt, što hejtuje Kragujevac. I dole smo mu napisali da kupi 5 litra vode, da ima da se okupamo ili ti obanjamo, brate, znaju, ko što Vrađanci znaju. Tako da čekamo da vidimo kad se pojavi, ja ću da upalim kameru opet pa da vidimo da će sam nešto 5 litra balon. Imaš maksi, bukvalno, ja mislim tu na stanicu da vas ostavi. Nije drugo problem, brate, Rema je ovo došle, brate, bio je lik da završava neke rabote. Neće možda istušira lik, brate, koji kurac. Kupi vodu da se obanjamo, be, brate. Čuješ ga, brate, na mene, počinje mi se dere, brate. Onoj, će se Pa ku tebe, Dušane, ti će ideš usput tijebe, brate. Da palimo kola, da istrujemo iz šuma ovde da idemo da kupujemo vodu, brate. Ispoštuj ga, dečka, brate, pi. Pa nismo znali, sad smo došli, vika mi ga da nema voda, brate. Daj mi ga na mene. Vidite, uzmite i vike kad si tu, ajde. Daj mi ga na mene. Čekaj, ebe, ti ga nema, stani. Alo, pa brate, bili smo po grad, brate, tu završavamo i brate, vratimo se sad i Kanački vika, tači Migini vika, nema voda da se obanjamo, brate, a nema, prodavnica ne radite, ali ste, ja ga vikam da palimo kola, teška priča. Sokovi smo kupili, brate, pa vikam ti, bili smo u prodavnicu, on niki ništa za vodu nije rekao, već. Pa ima već dostava. Kanački, ima dostava uveče. Če provamo da naručimo mjesto, sad ćemo pozvati. Ima i Migevike i Kanački ima. Mjesto da nije problem, brate. Problem je voda, voda je problem. Voda, brate, samo. Ima, rekao sam, kupio sam, ima tipa dve flaše rosa, brate. Ne znam da li će dosta. Pa nema, be, legendo, nema. Pa nema, brate, nema. Sad smo došli iz gradi, vika mi ga da nema. Možda dva da uzmeš onda bolje, brate, da ima ako treba se pušti vode u nešto. Ma pet, be, brate, treba se 4 čoveka banjama. Ne, dva balona bez vodu da uzme, brate. Dva balona me 10 litra. 10 litra? Da, obavezno. Možda da, bolje 10 litra, a? Bolje 10 litra. Došla su naša braća, spasila su nas. Donali su, brate, valjda su donali balon vode. Brate, ako nisu doneli, ništa ne pravimo. Sad ćemo vidimo da ih sačekamo da vidimo. Dobro večer. Kofer ponela liga, brate me. Ti znaš i kolike duše? I evo, stižu naša braća. Stižu naša braća, evo ih. Dobrodošli u vlog. Hrana, voda. Dobrodošli u vlog. Kako smo? Evo, čekamo vas, brate, da dođete da vas upoznam s YouTube, moju grupu. Dobrodošli u kuću. Dobro je ta YouTube grupa, koliko ljudi ima, dobro večer. Čekaj, da vidim da se pozdravljamo, tako je. 23 kilograma vode smo doneli. Nisu mi prljave ruke. Dobro večer, mimo, dobrodošao. Čekaj se na češa, malo tako. Evo, braće su donala, brate, 4... 25 litara vode. 25 litara vode da možemo da se okupamo. To su MVP-evi, brate. Iiii, ima i noge da se perem, svaka čast. Brate, MVP-evi, jesmo, MVP-evi, brate. Bravo, momci. Znaš i koliko ste ne spasili? Bravo, momci. Daj da operem ruke, brate. Ti samo naruči me, gazdo. Bravo. Gde si, veo? Daj da operem ruke. 25 litar vode. Mimo, ajde ruke da perete prvo, jebemo, mate. Daj za mene. Če perete ruke, Vučko, jesmo. Brate, mi iz grad smo došli, ne smo ruke opravili. Stigla hrana, brate. Ajde, koji će prvi? Daj, ajde. Imaš i papuče za WC neke, mora. Ne ti treba, brate. Sada ako ne kvasim noge, brate. Ne, čekaj.
Čekaj, stani. Ma ne može, brate, ne može. Gledajte šta nas je doveo gospodin Miro, brate. Mogu li i ja da stanem tu i nekako? Čekaj, ne, stani, brate. Gospodin Miro, šta nas je doveo, brate? Ovo šta me nebuć treba. Lele, pa bubu. Mogu se trošiti. On kupio 6-25 litra vodove, brate. Mogu se bahatim za što hoće, brate. Mogu troši voda, ajde. Lele, nemoj mnogo trošiti da se obanjamo posle. Je, daj, čekaj, jesmo! Ima li noge da izmijem? Izvadi šerpu da tu imazimo greve, brate! Nećemo što banjamo, brate! Brate, klizi ti po farbe! Pa klizi me, brate, što što radim? Pa ja, što to je? Ne prošli! Klizi ti, brate, klizi ti! Ne prošli! Odnesi, brate, nogolom čupoj Ne prosipujte volum na ome, vrate, nećemo da se obanjamo debili. Ne pijeme, nema pijenja, ajde, briši tu i begaj, mimo, ajde. Ko je peškirio, brate? Taj, taj. Taj, vrate, da operamo ruke. Neka, hoćete da mi se obanjamo. Ajde, pa, hoćete li noge da mi operamo? Taj, vrate, ima meni pošto. Gdje ga mi imam najviše uštede vodu nego mi imam meme, ima bija živ kad je bija rat. Mora da se štedi, brate, mora da se štedi voda. Obavezno, brate. Polačka. Obavezno, brate, da se štedi. Brate, beremo vodu, mi našu beremo vodu. Ja ne znam što bi radili. Evo ti peškiruće, ja i tamo sad u kujnu, brate, ono što je bitno da uradimo. Daj, brate, i ja da perem ruke. Ko će drži? A ti telefon držiš, brate. Pazi. Dajte. Brate, daj, snime me ti mene, brate. Koliko ti je dobra kamera, brate. Čekaj, čekaj, pa i ovo koje drugše ti stane. Ovo se bolje vidiš, brate. Tako da se ti tu, ja ću te puno dajati da se vidiš, a se vidi moja grbina. Evo se, sipi. Ajde, prekrsti se. Sipi malo. Nemoj mnogo, brate, znači štedite. Da. Teško je, brate, kad imaš. 6.25 su našli me, brate. Koliko para će da sipe? Či izbušiš bez nos, be tebe, jel? Ali broto, dok ti koliko voda. To bi se potrije na akciju voda. Kupiš jedno i dobiješ 6, bro. Lepo ga živiš za šana. Život. Mnogo lepo živiš za život. Pini, pini, zasluži, ja zivu te vodicu. Ti se posvađamo. Braće, doguri se, posvađaš neko će duva. Dobre, će ostaje mi za tebe, će ima da duvaš. Čekaj, prvo ja mogu. Če ostavim, brata, malo kaj ti da duvaš, mene vrini. Ne, je ronilac kako duva. Duvaj, duvaj. Ajde, čiko. Sve će izrađen sve dok ti kreneš. Zavrano, napad, boli. Zvuk se zvuk. Da li trneš pacan polako. Tako i sestra Divika. Če su ne svestiš, be? Aha. Dost!
Dosta me, ucrne me se me. Nije me malo si ga zubala mi je tebe. Nije me, ha, dosta me. Čekaj, mogu ovo da du. Onešpesti se za kontra, budeš. Dosta se sa nesvećem. Ovo je nadalje, braš. Dosta me, brat. Pravi pauzu, be, car, ozbiljno. Pravi pauzu, be. Ej, ozbiljno. Pravi pauzu, be. Javim se, radimo još jedan prank. Radimo još jedan prank. Koji je prank, mi imamo objasni. Objasni koji je prank. Puštamo strasni zvuči na pijano ka tečka. Da, moramo da ga tripujemo malo. Čekaj. Da kupimo doručak. Prvo tako da. Idemo u potražnju za doručkom. Za savršenim doručkom. Neko nam je rekao da idemo u pekaru Jeftić. I mi ćemo ga poslušamo, to idemo u pekaru Jeftić. Pa ako je loše, onda braćo, vi ste krivi, šta vam kažem. Neko ćemo da bijemo. Čak smo uzeli auto od ortaka, malo da kruziramo gradom. Lagano. Evo, sad izbacimo iz brzine, braću, i lagano kruziranje. Prelepa šuma, iskreno, prelepa šuma. Evo nas, šetamo malo. Da se jave dva nova čoveka za vlog, brate. Ja nisam novi. Ćao. Ti nisi novi. Misteriozna žena ispred. Više nisi misteriozna. It's looking good, guys. It's looking good. Nema priča, treba da... Ko smo započeli se? Da. Ne, ga ćemo snima. Dobro jutro, braćo, u sunčanom Kragujevcu. Mi se spremamo da idemo po neke stvari u prodavnici. Ćao, braćo, javite se, dobro jutro. Evo, ovo su naše šegrate, vidite kao što... Znači, evo ti bekantove, brate. Tražimo kantu, a kanta je ovde sve vreme, brate. Malo smo slepi, a? Malo više. Dobar sam lik, iskreno. Dobro smo, pa šta je bilo, be, kako je bilo? Kamo pičke? Ne taj pička, be, prave pičke. Otrasti ki dom, brate. Otrasti ki dom, no? Otrasti, mislim, pa smo ki i rekao, prijatelji, mora se naspavamo, treba se spremi za našu braću. E, dođemo. Jer tako je. Koliko su bile? Koliko su bile? Pa četiri bih po dve za svakove. Pa što ne slika s tebe, brate? Brate, rekao sam slike, ali nemoj da mi kačeš. I onda mi tako je razmišljika.